Nenad Vasić debituje za Radnički i ovaj razgovor ću početi najprije jednim tvojim utiskom sveukupno. Da li je ovo u Pirotu to što si očekivao? Pa, ovo što se mene tiče, sve je znači, korektno i od prve preko trenera do igrača. Znači, spremali smo se eto koliko, 2 meseca, bili smo i na pripremi. Nadamo se svi da ćemo da počnemo pobedom i da uđemo u ligu. Normalno to ne može bez navijača, nadam se da će navijači da nam pomognu. Je stvorena atmosfera, rad, sve ovo što je bilo potrebno da se uradi, da Radnički bude ozbiljan partner za osvajanje prvog mesta. Nije ti prvi klub, nije ti prva ekipa, iskustvo je tvoje veliko, onako kako procenjuješ? Pa znate kako, pored nas igrači ima i dosta faktora koji tiču na to prvo mesto, ali ja mislim da je Radnički ove godine napravio dobru upravu preko trenera i normalno nas igrača koji imamo dobru atmosferu i nadamo se da ćemo da napravimo cilj za koji smo i radili 2 meseca. Znači, svi znamo zašto se spremamo. Znači, za prvo mesto, drugo nas ništa ne interesuje. Neka se sreću. Hvala još jednom.